Postoji i teza o hiperborejskom poreklu Srba. Da su Srbi došli iz severnih krajeva. Nema tog ništa. To je fantazija. Ta priča o hiperborejcima je neobična fantazija. Koja ne počiva ni na čemu. Ima tako ljudi koji lansiraju koje kakve ideje i to posle ostane. Ljudi to pitaju se šta je, kako i tako dalje. Nema tu ništa. Ne može se tu govoriti o nekim hiperborejcima kad mi ovdje imamo 25.000 godina prisustvo. Amen.